Da, baš smo u fazi izrade biznis plana. Mislim, raditi biznis plan je uvek bilo teško. Tako da, pre svega teško jer imaš vlasnike koji na neki način traže više. Imaš neku historiju tvojeg uspeha. Iza VIP su bila posljedne 3-4 godine sjajne. Dakle, rasli smo u korisnicima, rasli smo u dobiti, rasli smo u zaposlenima, rasli smo u imidžu, rasli smo u mreži. Dakle, sve je bilo u plusu i naravno vlasnik očekuje da će to da se nastavi. Sad sa tome što imamo, nije lako planirati jer ima puno neznalica. Pre svega šta će se dešavati u svetu, u regiji, u Srbiji, epidemiološka situacija, svi razni ekonomski, dakle, što će se ekonomski dešavati pre svega sa malim poduzećima, sa velikim poduzećima, sa platnom sposobnostom ljudi i sve to. Tako da pokušamo to staviti u neki plan koji će još uvijek biti ambiciozan. Vjerojatno neće biti ovako ambiciozan kao što u prošlim godinama, ali pre svega ćemo pokušati da se razvijemo, da budemo bolji od konkurencije na svim područjima i onda sam siguran da će i na kraju biti taj poslovni plan ostvaren. Pa sigurno predviđanja kako će se kretati ekonomija će biti dosta teška jer jednostavno ne znamo koliko će ovo dugo trajati i na koji način će se dalje razvijati i neće biti jednostavno praviti planove za sljedeću godinu. Rekla bih, univerzalni recept ne postoji i zavisi od privredne grane u kojoj kompanija posluje, od veličine kompanije i tako dalje. Ono što se do sada pokazalo u krizama kao važno jeste brza prilagodljivost na promjene i inovacije. I to je u dosadašnjim krizama dalo na neki način jako dobre rezultate. Mi u Mercatoru S ćemo nastaviti da širimo i razvijamo našu maloprodajnu mrežu, da razvijamo inovativne koncepte prodaje kao što su online, kao što je Glovo i isto tako bit ćemo fokusirani na kategorije koje danas potrošači izuzetno kupuju. To su zdrava hrana, organik i to će biti negde naše opredelenje u narednoj godini. Svakako je izazovnije napraviti biznis plan za 2021. godinu u odnosu na prethodne godine zato što postoje, da kažemo, dosta nepoznanica. Nepoznanice su pre svega vezane za pandemiju, koliko će trajati, zatim kakve će mere biti kako naše vlade, tako drugih vlada u glavnim svjetskim ekonomijama i kako će to da ima reperkusije na našu privredu. Tako da u tom smislu jeste malo izazovnije pre svega planiranje tih eksternih stvari koji utiču na naše poslovanje. Ali s druge strane, mi kao banka smo već ove godine recimo imali dve iteracije nekih planova i projekcija i nakon 6 mjeseci rada u ovom, da kažemo, vanrednom režimu, imamo dobru osnovu da planiramo sljedeću godinu, jer bez obzira na sve, i stanovništvo, i privreda, i poljoprivreda ima potrebu da radi, svi su svoje poslovanje prilagodili, tako da imaju potrebe i za obrtnim kapitalom, imaju potrebe i za investicijama, samo su možda u nekim situacijama malo oprezni, tako da te stvari ćemo mi uključiti u naš biznis plan i već na jesen očekujem da napravimo biznis plan sa možda nešto većim, da kažemo, potencijalom da pogrešimo ili da neki okvir u kome se krećemo, ali opet s druge strane mislim da sasvim solidno možemo da isplaniramo 2021. već sada. U oktobru prave biznis planovi za sve hotele za 2021. I mi sada treba da projektujemo rezultate, koliko će gostiju doći, koliko će da bude EBITDA, koliko će da bude prihod i kakvi će da budu troškovi. I ja ću budem strašno iskren kao i uvek u ovom intervju. Ne znam odgovor na tvoje pitanje. Znam da su kompanije i vlasnici hotela naravno zabrinuti jer su velike obaveze, veliki krediti, velike kamate, amortizacije. Ljudi su mnogo novca uložili i trenutno taj biznis apsolutno ne postoji. Ja mislim da ono što je bitno da uradimo mi kao menadžeri, to je da damo 110% sebe, da pokušamo da napravimo najrealniji biznis plan, da ga branimo time što ćemo da uzmemo u obzir sve ono što se dešavalo od marta do danas. Tako da moramo budemo realni, moramo da shvatimo da moramo štitimo interes naših vlasnika, da radimo za kompanije koje su mnogo novca uložilo u taj real estate
i da svi zaposleni shvate da je ovo jedan proces koji će da traje, ali koji će nesumnjivo da se završi.